Nastavljamo dalje sa našom emisijom i boga mi ona nije gostovala u Grand magazinu, ima možda godinu dana, ako se ne varam, bar kod mene. I čitala sam u medijima da se udala. I ja kažem, dobro, neka je. Bogu hvala na tome, nek je živa i zdrava i neka su srećni konačno da se Ivana Krunić udala. Ali kaže ona, ne, ne, ubrzo je nakon toga objavila pesmu. Ni manje ni više nego se pesma zove Odbegla mlada. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Sanja, bolje te našla. Pozdrav naravno za sve gledalce. Nisam se udala. I kad nisam budem, odbegla mlada. Nisam, nijedno i drugo, daće Bog. To je sve u korist spota. Tako da izbacila sam pre, ajde kažemo, jedno 15 dana jedan projekat. To je zapravo mashup cover. Miks nekih meni omiljenih pesama od drugih mojih kolega koje sam ja zapravo spakovala u jedan projekat koji sam nazvala Odbegla mlada. Ljudi će skapirati zašto se zove Odbegla mlada kad budu pogledali spot. Dobro, zato što po tom scenariju ja stvarno bežim sa sobstvenog venčanja. Pri tom begu upoznajem jednog pravog muškarca, muškarca svog života, pa se posle vraćamo na to veselje, tu svadbu. Ali neću ništa da vam otkrivam, stvarno je mnogo zanimljiv scenarij. To je kao film Odbegla mlada. Da, da, da. Ja sam samo, otprilike, volim sebi da zadam komplikovani domaći zadatak. I kod mene ne možeš da vidiš da napravim neki običan cover, nego ja prosto tu moram da osmislim i mnogo dobar scenarijo i da ljudima to drži pažnju. Ovo traje 7 minuta skoro, a svi koji su gledali su bili u fazonu kako mi proleti, kako mi nije dosadno ni jednom trenutku. Svaki moment nešto se desi. Ja volim te malo dramatične momente. Naravno da vuče više na komediju. Mnogo volim komediju da provučam kroz spotove. Tako da i moram da kažem i ovom prilikom se zahvalim svim autorima koji su mi obručili. Ja sam htjela da te pitam kako si regulisala što se tiče autorskih prava. Znam da je to baš onako otežava dosta posao pevačima. Pa jeste. Meni uvek kada krenem da radim na tom pronalaženju pesama koje će biti unutar nekog kavera, mashupa, mi uvek boli glave, razmišljam. Jao, samo da se ne razočaram u nekoga. Samo da mi neko kaže ne i onda ja da kljoknem i tako dalje. Ali hvala Bogu. Evo se ove pesme koje čujete unutar ovog mashupa, to je 7 pesama, svi autori su mi na keca dali dozvole i podršku i svi su oduševljeni. Koje pesme si snimila sve? Prvo ide Prsten od Dragane Mirković, za dlaku Tropico Band, pa onda ide Puče puška, to je izvorna, tu nisam morala tražim dozvolu, pa onda ide Vatra i kiša, Slađe Allegro, pa 1005 Jelena Kostov, Ludilo Miloš Bojanić i poslednja Pevaj od Ivana Gavrilovića. Da, potpuna mešavina svega. Tako, inače stvarno svaki put volim da se posvetim jednom instrumentu. Naprimjer, prva dva kavera koje sam radila, to je bilo za piano, to je za klavir. Drugi kaver je bio gitarski kaver i treći je sad trubački. Biće iznenađenje za sljedeći koji sam instrument odabrala, ali volim da bude sve kreativno malo drugačije nego što rade to, naprimjer, moje kolege. Bravo. Ej, bravo, uvek, ali treba izmisliti nešto novo, stvarno je već sve viđeno. Tako je. Malo vam je i otežan posao, a mi, zahtevna publika, mislim, stvarno jesmo, razmazili ste nas. Jesu, a i ne volim da vas podcenim, znaš. Ako vi meni date podršku i date mi zeleno svetlo i kada vidim i koliko i nastupam i koliko mi ljudi zaista pružaju podršku, ja moram to nekako da vratim. Neću nikada da podcenim publiku, tako da svakim nekim sljedećim projektom se mnogo potrudim. Mnogo bih ja više projekata izbacivala, ali stvarno iziskuje dosta novca i onda prosto onako rasporedim da to, na primjer, radim, pa onda na 2-3 mjeseca izbacim nešto. Tako da, moram da ti kažem samo još jednu stvar, uskoro izbacujem i autorsku baš pesmu, koja je mnogo, mnogo dobra za sve žene, kroz istoriju do današnjih žena. Nekako neka priča koja sadrži sve ono što bi... To je zapravo pesma na kojoj bi bile ponosne i naše bake, a i današnje mlade generacije. Tako da jedva čekam da čuješ... Znači na očuvanju porodice. Pazi, ova pesma zapravo govori o ženi koja živi zapravo punim plućima kako je dozvoljava 21. vek, ali se ne odriče svoje tradicije. Pa da. A mnogo sam zanimljiva to kroz stih. Objasnila, mogu i poslije da ti pustim. Ko je pisao? Ja. A ti si pisao? I tekst, da. Baš je zanimljivo. Bravo, obavezno ću čuti. A kada možemo da očekujemo da to dobijaviš? Evo još 5 kg dole i snimam spot. I onda ću snimiti spot, pošto sam i za to naravno haos neki osmislila. I onda će to da izađe i verujem da će svaka ženska osoba biti ponosna. Ali isto tako i svaki muškarac koji je pravi onako samouvereni muškarac koji je ponosan na svoju ženu. Bravo. E sad, treniraš šta?
kickboksa. Znači, 5 kilograma ide za mesec dana. Tako, od prilike. Trebalo bi, naravno, moj trener me stalno prekori zato što ja sam neko ko mnogo voli da jede. I onda da mi nema ovih treninga, ja nikad ne bi, naravno, smršala. Ali su ovi baš onako hardcore treninzi i onda malo vodim računa, malo ne. Dobro, sad oko praznika stvarno nisam mogla da vodim računa. Razumem te, nije. To je jedini period kad mi se i oprašta, ali evo sada krećemo jako spremanje, tako da verujem da će za jednog mesec dana biti to tip top. Kao da si znala i kao da sam ja znala kakvu ćeš ti pesmu pisati, ja sam razmišljajući kao šta bi s tobom voljela da pričam, manje više sve moguće teme, ne želim da dođeš pa da komentarišemo sada neke reality i sve ostalo, nije to ni bitno. I pomislila sam i rekla sam ti, zapravo voljela bih da kroz tvoj primjer i tvoje iskustvo kažemo na koji način ljudi da održe ljubav. Čini mi se da sve više je onih koji čim nastane jedan problem, kao i raskidamo, prekidamo, razvod braka, nije ni bitno, kao da se ljubav nalazi iza ćoška. Ili se neki možda ni ne upuštaju uopšte u ljubav. Kako si ti uspela da održiš vašu vezu? Znam da ste zajedno, znam da se podržavate, da sarađujete. Stvarno, ja mislim da je jedna od onih veza za koju malo ko je mislio da će opstati. Da, možda čak niko. Pa čak smo i mi sumnjali. Da. Jako, ali je stvar u tome da ja nisam od onih ljudi, kao i moj Bane, koji tek tako odustaju posle prvog problema. Ja sam pre za to da pokušamo sve moguće da uradimo da bi spasili, da bi popravili, nego da samo odustanem. Tako da, a mislim da današnje veze, čak ne samo veze, nego i brakovi su jako kao jogurt i ljudi su u fazonu, nema više tolerancije, nema toga da malo izguramo, da ne budemo previše sebični i da budemo kao, ne ide po mome, doviđenja, prijetno, teraj ti svoju priču, ja ću svoju, nego je jako bitno, a to sve može da se uspe ukoliko se ne ostaje na strasti, na zaljubljenosti. Kada prođe ta strast i zaljubljenost, onda vidimo šta smo do sada izgradili, da li smo gradili poštovanje, uzajemnu toleranciju, ako to jesmo i ako je sve to prešlo u pravu ljubav, ako svega ovoga ima, onda će biti prava ljubav, onda možemo da nastavimo, pa čak i da ako dođemo u neku krizni period, sasvim je normalno da u svakoj vezi dođe i možda da zatete i strast i tako dalje, ali ako radimo na svim ovim segmentima, to ćemo uvek moći našom pričom, predlozima da opet probudimo. Bitno je naravno i da imamo slična interesovanja, da podržavamo jedno drugog, da niko ne sabotira svog partnera, da imamo neke zajedničke ciljeve. Stvarno, Bane i ja smo se u svemu pronašli i mislim, dovoljno ti kažem da ne samo predloge da im počnemo da imamo slične, nego da smo počeli jedno drugome da nastavljamo rečenice. I ja sad ne mogu da kažem da ako poštujete sva ova pravila ovog recepta koje sam dala, će biti uspešno. Mislim da se to prosto oseti, ta energija, ta kad je prava ljubav, prosto do svega ovoga i dođe. I ja sam stvarno zahvalna Bogu što sam sa tim segmentom to da tražim pravog muškarca, da sam s tim završila. I hvala Bogu, takvog sam našla i sad sam tako odmorna po tom pitanju, neopterećena. To je mene uvek jako opterećivalo. I onda sad možemo da se bavimo nekim drugim stvarima. I samim tim, kad smo tako počeli da razmišljamo, sve nam je krenulo. I posao. I kupili smo stan, i uredili stan, i ja sredila zube. I počeli smo projekte da izbacujemo koji su stvarno počeli da budu jako uspešni. Sve radimo jako prirodno. Evo da se osvrnem, na primjer, na posao. Sa muzikom ne bavim tako što razmišljam po pitanju biznisa naš, nego se bavim muzikom radi muzike. Igram se. Igramo se u svemu i uživamo i onda dođe do rezultata dobrih. On je tvoj menadžer. Tako je, tako je. Kako je sarađivati? Koliko dugo ste beše sad već zajedno? Koliko ima? U decembru je bilo 4 godine. 4 godine. I sad kažu, nekada je dobro sarađivati i prosto sarađivati u tom poslu, jel tako? Da. Ali nekada i nije toliko dobro. Kako je tvoje iskustvo? U mom slučaju je vrhunski, zato što niko se za mene neće boriti kao čovjek koji me voli najviše na svijetu. Nijedan menadžer. Koliko god da je neko mnogo dobar menadžer, niko ne može da bude bolji od onog ko voli. Tako da, stvarno mi onako,
čuva kao princezu, mnogo mi je lakše i kad idemo na nastupe. On sa klavijaturistom ide i na te tonske probe, on ima komunikaciju sa gazdama, menadžarima, klubova i ostalo, a ja sam u hotelu, spremam se, šminkam se i tako dalje. Čim završim nastup, oni me vrate u hotel, oni se vrate popremu, sve popakuju, završe i baš mi je to olakšano, što pre nije bilo tako. Pre sam sve to i ja morala da radim, tako da on se bavi tim delovima kojim su meni jako teško uvoj padali, a pošto sam prilično asocijalna osoba, naravno, nekada su moji ljudi u pitanju. Kad su ljudi koje volim i koje sam odabrala, nije mi teško, naravno, ali ovako sam prilično zatvorena. Jako mi je teško da obavljam svaki telefonski poziv sa ljudima koje ne poznajem, što njemu nije teško. On je jako i komunikativan, jako snalažljiv i eto, mogu da se pohvalim, zato što njegov uspeh je i moj uspeh da je danas postao jedan od jako poštovanih menadžara na terenu. Svaki gazda kluba ga jako poštuje. Naravno, on je tu da izađe u susret i gazdama klubova kad su u pitanju drugi izvođači, pa tako nekada i nekom drugom mom kolegi ili koleginici sredi nastup. Ali za sada voli da se usredsredi samo na mene, pa ćemo vidjeti. To je potpuno. I to je potpuno. Koji je to bio trenutak ili događaj kada si znala da on tebe zaista voli i da je to čovek s kojim želiš da provede život? Nekada, možda ne možemo sad, ja sam to tako rekla, ali zato što sam ja možda imala neke trenutke u svom životu da sam zaista to mislila, pa dobro. Da. Ali koji je to bio događaj? Se sećaš možda? Da, to je bio najteži period kad je bila korona. Mi smo živjeli u onoj garsonjerici. Jedva smo i to plaćali jer ja nisam radila. A on je... Ja kad sam nezadovoljna poslovno, to se mnogo odrazi na mene psihički. Mada danas ne bih, jer sam danas shvatila da su neki drugi prioriteti meni bitniji. To jest, ja imam neke druge prioritete, ne poslovne. Posao je samo sredstvo da bi usrećili ljude oko sebe. Ali tada si se tako osjećala. Tako sam se osjećala. I on je, i pored svih tih mojih teškoća koje sam imala psihički, kao i vjerojatno svaka nezadovoljna osoba u tom periodu, on je znao da izađe na kraj sa mnom, a i pokazao mi je da je muškarac koji je u stanju, koji nikad ne bi dozvolio da nama bilo šta fali. On je i pored tog fizičkog problema koji ima sa nogom išao da kreči, da radi, da nam zaradi, na primjer, 2-3 hiljade dinara da bi mogli da preguramo, na primjer, tu nedelju ili tako dalje. I time mi je pokazao da će uvek biti stub porodice i da zasluže da bude i moj muž i otac sutra naše dece i da mi nikada neće biti teško pored njega. A onda kasnije kada sam ja uvidjela sve te stvari kod njega i kada su mi se izdešavale neke stvari privatno, o kojima nikad nisam ni pričala, zbog kojih sam preko noći sazrala, sam bukvalno lepo napravila selekciju bitno od nebitnog. Danas mogu da kažem da sam mnogo ojačala, da sam sazrela i da zaista kad kažem ono šablonski da mi je jedino bitno da sam zdrava i svi oko mene koje volim da su zdravi, sve ostalo bonus, super, ali mnogo toga sam naučila u ovom posljednjem periodu. Jesu ti neki okrenuli leđa? Da, da, takve sam noževe u leđa dobila u posljednjem periodu, ali opet kažem hvala Bogu da sam saznala kakvi su neki ljudi. Bolje u ovakvim trenucima nego kad budu neki teži trenuci kada bi me to mnogo više bolelo. Ali bolelo je, bolelo je. Za nekima sam patila i po 6 mjeseci. Da, da. A šta se to desi, ne razumem, u nekim ljudima, a svi smo to doživjeli. Da. Da neki prijatelji prosto okrenu leđa kada nama zaista treba. Da, pa očigledno neka korist. Da im neko da ponudu da izdaju svog prijatelja da bi imali neke možda više pozicije. Da se vratim samo na onaj trenutak kada si rekla, živjeli ste u iznajmljenom stanu koji ste jedva i plaćali jer je takva bila situacija, COVID je bio prisutan, ti nisi radila. Sa kakvim mislima si se ti suočavala tada? Znaš, mislim da i ovaj januar jeste takav kakav jeste,
Ali dosta ljudi depresivno je anksiozno. I posebno u januaru, kada su svi ovi praznici, kada nekako se očekuje od nas da smo svi veseli, kada moramo da budemo dobro raspoloženi. Kako si ti sebi pomagala da možda nekome pošalješ poruku da ustane iz tog kreveta i da se pokrene? Pa ja danas znam kako bih, znam kako u takvim trenucima, normalno, ja sam živ čovek i normalno je da dođe trenutak kada mi možda nešto ne ide ili mi dođe takav dan, pada kiša napolju, tmurno, mene odjednom uvate neke crne misli ili ja imam problem sa mnogo ludim snovima, zato i stvaram ovako dobre spotove, jer sam jako kreativna, pa tako i kad su noćne more u pitanju. I onda se nekad probudim, nije mi dobro taj dan, ceo dan, zašto ne mogu se oporaviti od snova, ali ja u tom trenutku ustanem i krenem nešto da radim. Da radim po kući, da sređujem, da smislim nešto kreativno, uzmem papir i olovku, pa pišem tekstove, pa kažem, Banetu, ajde da idemo da prošetamo naš mali pas Meda i ja, odem do roditelja, odem da vidim se sa prijateljima, pa makar, odem na primjer na trening, pa makar to bio nikakav trening, ali bolje i bilo kakav trening nego nikakav. Tako da sada sam našla način i to sam sama našla način. Znači nisam morala da idem kod psihijatra, psihologa i tako dalje da mi pomognu, nego sam prosto shvatila da kada hoćeš da sebe stabilizuješ, onda ti to možeš jako, jako dobro. Samo da na papir napišeš šta je to što te tišti. Da, i da pomogneš sebi, da kažeš, ok, moram ovo da se pokrenem. I niko drugi ne može da ti pomogne dok sam sebi ne pomogneš. Bak su znali, neće niko. Mora tako. Hvala svima oko nas što se trude. Ali ne vredi, ne vredi. Možda sutra meni mama da priča, ali nije Ico sve tako crno, pa popravit će se, pa doći će bolje vreme i tako dalje. Ne, dok sam sa sobom ne porazgovaraš i ne upoznaš sebe, niko drugi ne može da ti pomogne. Jel Bane tvoj zaista i najbolji prijatelj? Da, moja porodica i moj Bane, to su ljudi za koje bi život dala, koji me usrećuju i koji su mi zapravo dali snagu da sa svim životnim nedaćama izađem na kraj. Je bi nešto promenila sad kad se vratimo u period te zadruge i ne znam uopšte koliko više godina ima, ne mogu uopšte da vratim film kad si učestvovala, kad ste se zaljubili, kad se prisetiš toga. Kako ste provodili trenutke. Pa ne bi ništa promenila. Nikakavu odluku. Jedino bi se manje sekirala. Mnogo sam se stvarno sekirala. Mnogo sam to sve preozbiljno shvatila. Ali bukvalno sve ono što sam u životu čak i neku grešku napravila, kasnije se pokazalo da mi je samo intuicija vodila ka pravom putu. Jel Bane Čolak onako baš muškarac kakav si želela i zamišljala da će biti kraj tebe? Da, apsolutno. Čovjek tvojih snova, što kaže onako teatr, stvar. Da, mnogo sam srećna pored njega. Mnogo, mnogo, mnogo. Baš mi je drago. Hvala. Ja znam da jesi, ja ću ti reći, prvo sam njega zvala, ti i ja se poznajemo 15 godina. Tako je, da. I prvo sam njega pozvala, znam da sarađujete i da je on tvoj menadžer, i onda sam njega pozvala i on kaže, rad, ja kažem, jel rad Ivana? Kaže, da. Svakog dana manje, više ne znam šta bi rekao sad, svakog vikenda ili nije bito. Ja kažem, bravo Bane. Ja kažem, ja ću je pozvati za gostovanje onda i pitala sam ga da gostujete zajedno, rekao je da bi se malo sklonio od... Pa jeste, da. Njega sad, prosto ga ne interesuju mediji. Dobro, razumljivo. To ga dosta opterećuje i sve. I nekako voli ovako kao i senke, gospodski, da radi, zakazuje nastupe, da usavršava taj menadžerski posao i stvarno mu dobro to ide. A opet... Ja sam neko koji od malih nogu se pripremao na ovo i mediji, gostovanje u emisijama i mediji nisu problem. Ja to volim, ja u tome uživam. Ti si uvek bila komotna ispred kamera, sećam se. Tako je. I prosto ništa mi nije teško jer još kao mala sam gledala šta je, sam se pripremila u smislu da vidim koje su pozitivne stvari ovog posla i koje su negativne. I kada sam odlučila, ok, ja to sve prihvatam obe ručke, onda nema šta da se žalim. Bog mi je dao ono o čemu sam maštala od svoje 8. godine, kad sam i krenula u muzičku školu i ostalo. Šta te onako malo iznervira kada te možda neki novinar pita ili neki komentar kada pročitaš? Pa iskreno ti kažem, meni ne postoji pitanje koje može neko da mi postavi, pa čak i ako je provokativno, da ja ne odgovorim. Naravno, jedno je bezobrazluk. Doživljavala sam u životu, ali to je bilo mnogo ranije, da neki novinar bude baš bezobrazan, da onako baš želi da me ponizi. U tom slučaju
ja nisam svađalački tip. Retko kad ću umeti baš u startu da odgovorim onako kako bi možda odgovorila pola sata kasnije kada mi padne na pamet. Što mu to nisam rekla? Znači, novu pesmu očekujemo... U martu, nadam se. Ajde, u martu. Daćemo ti fore. Pa dobro, za mesec i po dana dok se to sve snimi, da. Dok se skine malo. Super izgledaš. Super izgledaš. Super izgledaš. Najbitnije da je čovek srećan. Tako je, tako je. Ali ja kad sam srećna, ja tad se gojim. I onda, dobro sad, pošto sam počela da mršim, nemojte misliti da sam nesrećena, nego samo sam krenula na kickbox. Samo sam shvatila da sam malo više srećna. Ne, nego sam shvatila... Pa žena zapravo, nemoj da se lažemo, ne može da bude maksimalno srećna ako nije zadovoljna sobom. Tako da, eto, sad nešto mi se desilo u ovoj 2024. Jako mesna smija. Brzo prođe. Tako da sam sad nešto se probudila i počela sam da budem i aktivnija i na društvenim mrežama. Pre sam bila lenja, nemaš me natrati da izbacim story. Bukvalno sam samo repostovala Banetove story i to je bio moj Instagram. Sad sam počela raditi. Ja zavidim tako. Takvim ljudima. Ja sam zavisnica ovih Instagrama. Ja sam prije bila. Znači ima nade za mene. Ima. Pa ja sam sad počela saradnju sa jednim fenomenalnim dečkom Nemanja Ilinčić i on je sada mi radi i marketing i sve i kod njega nema stajanja. On ti samo javi, snimi mi to i to. Snimi mi to i to. Dolazim na spot, snimam ti promo materijal. Tako da nema kod njega stajanja. Odlična stvar. Radujem se da čujem tu pesmu. Jako si me zaintrigirala. I slušajte Odbeglu mladu. Tako je, projekat Odbegla mlada. Tako je i uživajte. Sigurna sam da će se mnogima svidjeti. Ja po komentarima bih rekla da je prava stvar. Stvarno jeste. Dobro ide. Hvala Bogu. Hvala ti najlepše što si bila u Grand Magazinu. Hvala i tebi, Sanja, puno. Nismo se baš dugo videle. Jeste. Pa dobro, dam tamo da se nakupi i onda smo imali o čemu da pričamo. Vidimo se za 2 meseca. Može, dogovore. Da vidimo šta smo uradili. Dogovore. Hvala. Uživajte u njenoj pesmi.